Deca moji zlatni, znajete li što je Karasev dan? Evo tu i bolest mi bolujemo. Ostare, a još se ne nažive. Još se ne naceliva i ne nažive. Drum širok, prav carski. Po njega se nasipali Anovi, Seraji, Bašče, Češme. A moj konj Dorča ide nogu pred nogu. A Čalgidžije, što gi još od pijački jam povedo, ide peške po mene i sviri. Deca moji. I tako dalje. Ne mogu se sjetiti više blokirati. Vidi belo veče.